boy. I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Jungle 8 Zije, sada brojimo ljudi 58. epizoda, po redu igramo Kindred u džungli, heroj po kome sam mnogo, mnogo poznat, heroj koga mnogo volim da igram i heroja s kojim sam pravio neke silne pente, osvajao i bijelove i tako dalje, tako da ljudi, dobrodošli u novu epizodu, trenutno je utorak, vama je utorak, vi gledate ovo, krenuli ste u školu, juče bio taj famozni povratak u školu, ali hajde mi da vidimo šta smo mi to uradili juče, kako smo izgubili game sa Kazakhstan, nažalostno. Šta da se radi, i naravno Runi Masteri za ovaj game igramo Prezide Tech, mogli smo i Conqueror, ali ja želim, brate, da snowballujem ovaj game, da bude jedan brz. Jedan brz, izgubio sam na Kazakhstan, ne mogu li izgubim i na Kindred, tako da hajde da krenemo i uđemo u ovaj game i da pokažem šta to radi na Kindred. Zaboravio sam da izaberem skin, ali nema veze, i ova klasična Kindred je kidalica, tako da startujemo red buff sa Lishom od Riven, ne bih teo da on mnogo tankuje, radimo red u goleme i onda u blue buff i lagano ćemo probati napravimo neki play na botlane, uzmemo neki kill, igramo protiv Amumu u džungli, također možemo i da ga navatamo i da ga izrešavamo u džungli također. Znači, bitno pogledajte, nema ih na botlane, top lane ima, znači on startuje šta? Botlane. Znači Amumu startuje botlane. E sad, bacit ćemo ovo, nismo dugo radili, ajde bacimo jedan invade, ja mislim da u Jungle 8 Zije skoro nikada nisam uzeo invade-ova protivnika. Sve legit, ja mislim, istina da ja nikad u Jungle 8 Zije nisam odradio invade. Tako da ljudi, vreme da vidite jedan mali invade, se mogu se ovaj ne pohevda previše. Razdražen se. Znači da uzmem Lower 2, da li da bacim Lower 2, znam to? Ajde. Ovo je najgora moguća star koju jungler može da uradi. I najgori flash koji ovaj lik može da baci i first blood za double ima brej. E sad, pošto smo rešili njega, on će trebati da se tipio. Ako se tipio na wave, ja se vraćam, ubijem ga. Tipio se na kuo. Ok, ako mu radi blue buff, a trebalo bi da radi blue buff, može da umre. A možemo i da lišamo blue buff van i da mi odradimo blue buff. S obzirom da je mu verovatno da uče da radi 3 kampa. E sad, stojimo ovako. Bacamo Q naravno, smite nam je blizu, ali mislim da ćemo ovo odraditi bez smite-a da bi sačuvali smite za ovo. Ovo naš, uzeli smo blue buff, evo ga Mumu, bacamo pot i čekamo. Čekamo Amumu-a da ga navatamo. Opa! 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 Opa, samo smo ono se dole kraba, jaj. Ovo je baš unlucky, što bi se rekao. Znači ovo, bukvalno, znaš se da je krava bila gore, da je Mark bio gore, kako bi to lepo bilo, jaj. Marko, ja ću munda, s obzirom ću da idem na munda, ako njihov botlane je ovdje, ja ću biti jako tužan. A jeste, brate! Ajde, I'm coming. Niš, ajde radi ovo. Imam smite, ako ćemo smite-amo. Okej. Može, Pantelija ima E, može tankuje on sve ovo. Okej. Pao Yasuo, a Mumu nema flash, a Mumu nema flash. A Mumu nema flash, neee. Mislim da je pao i ja Mumu zapravo. A brote moji, šta radi da blim sa Kindred? A zato me zovu doktor. Zato me zovu Doktor 302, rekao sam, jedna brza epizodica, jedan brz win, s obzirom smo izgubili prošli game, lagano moramo da se krećemo ka tom Diamondu, trenutno smo platili na 2.70 LP-a, mislim da, nažalost, zato što smo izgubili prošli game, nećemo ući u promo posle ovog game-a, ali dobro, šta je, tu je sljedeći game već sutra, i da bi vi znali uvek kad izrazi koja epizoda, vi morate da pogledate schedule, tako da ovdje možete vidjeti tačno kad šta ide, ne piše, ali bit će i stream danas, tako da čim pogledaš Jungle 8 Zije, brate, ti možeš da odeš da vidiš da li brate streamuje, verovatno će i streamovati, tako da, eto, hajmo mi ka top lane, mogu bi da se backu, nema te, imam dva samo gore, da odnosno cijela Jungle 8. Ajde. Nice, ubio bi ga i bez mene, ali nema veze. Daj mi taj mark, idemo, treći mark, jako bitno ljudi da znate šta se dešava, koji mark gde. Tako da sada, s obzirom da je bio mark, a vi to niste vidjeli, na njegovim raptorima, znam da su mu raptori down i da će uskoro verovatno mu se spomenuti top strana džungle i da bi top trebao da bude Marko, znači neki gromp
ili neki vukovi, znači to bi trebalo da bude sledeći maksam, jednako ono, gore me ne bude čistio ili kopša. Tako da šta mi radimo, mi idemo na red buff, posle red buffa, straight idemo u njegovu top stranu džungle da vidimo šta se dešava tamo, da vidimo da li će se spawnovati neki marki da probamo da uzmemo. I da, ono što je jako bitno ljudi, opalite taj like, idemo dva soma lajkova po svakom jungle A to Z klipu. Ona dva somiće koji iskaču ovde, moramo da dođemo do njih, tako da palite like. I naravno upite to zvonce da znate uvek kad izlazi klip, a ja idem u njihovu džunglu. U njihovu džunglu. Rampag je, oni blokuje damage od kule, oh my god. Oh my god, inače ovo je što sam pričao, znači znate kako da trackujete. Rekao sam ili na Grompu ili na Vuku, ima znači na Grompu, spomnio se Gromp, ja sam dobio mark. Moguće da zapravo ne može da bude mark na Vukovima pre četvrtog ili petog, ali dobro, nema veze, brat je svakako znao da će bude top side. Mark, uzeli smo ga, markujemo Mumu, imamo 5 stakova, imamo celu njegovu top stranu drugu, imamo i krabu i pored svega toga možemo i Munda da ubijemo ako mi se ono bude htjelo. Tako da, realno, znao sam čim igram Kindred ljudi da će ovaj game da bude ne jednostavan, nego super easy, super easy. Možemo opet divemo, ovo je možda problem. Da se flashom. Mogu sam se flashom, ali sam bio u fazonu, ma jok. Okej, on je mrtav. Koliko je loša? Koliko je loša ova Jana? 17 auto attack je cancelala. Holy moly. Te bro, šta radi Kindred, a? Šta radi double aim u džungli? Znači, samo mi dajte mor heroja. Godlike. Oh, godlike. 7-0-4, ovo je 9. minut, ljudi. Ja sam njih demoralisao uopšte da igraju ovu igricu. Bukvalno, Amumu može prestane da igra. Znači, realno, ja sam Amumu, brate, ja i prestao da igram ovu igricu. Realno, a? Ču da mu bacim double. Da ga ovo bocka. A gdje ćeš bolan pre nego što ja stignem? Legendary, zato si mrt. Stignem. Ne moram, najme, ja ne imam druge planove. Mogu da pokupi KS, ali bolje brat double aim da uzme 10.05. Koliko sam ih usro. E, ajde nešto vam pričam, s obzirom da ovaj game je sranje, realno ovaj. Da vam dam neke male informacije šta se dešava, šta ima novo, spremamo se za EU Masters, ljudi, 16. septembra, svi hoću da čujem kako navijete za Crvenu zvezdu i za brata double aima na EU Mastersu 9. septembra u play-inu za EU Masters, trebamo da navijamo zasu, svi predstavljamo Balkan, EBL. Nadam se da ćemo svi pokidati, da ćemo i mi biti dobri, da će i oni biti dobri. I da, što je još jako bitno da vam kažem, Crazy Oktobar, da znate, znači od oktobra želim da svi budete 100% spremni da gledate Jungle A to Z, svaki dan dva klipa. Spremit ću vam iznenađenje, ako mi pokidamo ceo Crazy Oktobar, u novembru ide jedan brutalan klip. U schedule vidite šta se dešava, znate, petak prejeva danas, to je sljedeći petak, to je sad koji vam dolazi petak. Biće klasika, onaj tamo petak, pravimo neki special, 10 epizoda i nešto drugačije, imat ćemo i gosta, tako da eto, ono, nadam se da ćete da budete tu, da ćete gledate, pratite sve što brat izbacuje, pogotovo sad kad nam je škola, dođete kući, umorni, baci šranac, brate, uzmeš, igraš, otvoriš telefon ili kompjuter i upališ, vidiš šta je brat dobro im izbacio, tako da, to su planovi, idemo na Infinity Edge i ajde da završavamo ovaj game lagano. Ja sam umro. Ja sam legit umro, kakav sam ja životinja, ne gledam ono. Holy fuck! Nisam treba da umro, ono treba bude clean sweep bez smrti. A broken, a Mumu jaso broken. I daj ljudi da znate, Patreon, ako želite postanete Patreon imate link dole. Danas cilj za ovaj mjesec nam je 20 Patreona. Podijelili smo već giveaway od prethodnog mjeseca 20 evra. RP osvojio adres MT,
Patron, ko je nudniro bio samo ono Patron na $2 mesečno i osvojio 20 evra RP, tako da to možete i vi. I inače hoću i dosta stvari da ubacim još u Patreon, konačno ću biti super free da možemo da imamo coaching ono skroz. Biće i redovni streamovi, mislim samo da se završi u Masters. To nam je main fokus trenutno, ali da, kad se završi, uff, znate koje će ludilo to da bude. Evo, ovaj živi dalje. Živi umro nije. A živ? Probamo da jurimo što više stakova. Biće zeznuto. S obzirom neće dugo trajati game. Čekaj. Za malo sam sebe da ubijem od ovog karmela. Šta je ovaj damage bio? O bože kako ja intam. Mislio sam da mi, ne znam, nisam vidio ovoliki damage. Ono je kritova dva puta za redom. Ovo nije za šaru. Koji flash, koji kite bre, dođi na double aima. Dođi na double aima, muscle gaina bre. Mi smo svi najbolji. Ja nemam ult. Holy fuck! Okej, a svi su mrtvi. GG well played bre, nije bilo gusto ni najmanje. 14 stako, idemo na 15, daj mi 15 stak. Daj mi 15 stak, hoću te markujem, brz! Ne mogu te markujem, ali mi daj 15 stak. Ej saaa, nema 15 staka kad nisi markovan. A lagano, 14-3, 13 double aim i sevo na Kindred, tako da ljudi, ovo je bio još jedna epizoda Jungle, ovo je bilo još jedna epizoda Jungle Ituzija. Nadam se da vam se svidjela, osjećamo da vidimo koliko smo damage uradili, koliko smo RP-a dobili. I naravno da odjelimo klip kako to već ide. Nadam se da sam konačno fiksovao svu animaciju. I danas će da bude ona budžet animacija za Patreon, ali od skoro. Uskoro će biti, ne skoro, uskoro će biti full onako kako treba. Ali da ćemo GG well played Pantheonu recimo. Okej, dobili smo 40 level, lagano ide to ka gore. 27 RP, znači fali na 3 RP da uđemo i da vidimo damage jedan koji smo uradili. 26.500 damage, uopšte nije loše. Iskreno, usrali smo ih ljudi, tako da to bi bilo sve za današnju epizodu Jungle Ituzija. Ako vam se svidjelo, opalite taj like, subscribe-ite se da postanete gamera i naravno lupite to zvono da uvek znate kada izlazi klip. Još jednom, evo ga scheduler ovde, šaljite mi vaše gameove na Kha'Zix-u, kako ste igrali Kha'Zix-a, da vi kličali da ja to okačujem na svoj Instagram. Tako da to bi bilo to ljudi, hvala vam puno što ste gledali ovaj klip, a mi se gledamo u sljedećem. Peace. Embracing life means accepting death.